E sad imam obavezu da ovo kažem. Juče su me zvali vlasnici. Oni kažu da su u proteklom periodu iscrpeli mnogo toga i od komšija, a u pregovorima sa gradskom upravom se do sada veljda nije pomerilo. Ovde jeste predviđeno da se poveže sa ovim sakakom tamo, ali oni su rekli da to neće dozvoliti jer su do sad dosta toga uložili. Evo pogledajte kako je ovo sve upropašćeno. I da ukoliko ne dođe do pregovora i dogovora da ovaj prostor neće dozvoliti, zbog toga će vozila morati ovde da izlaze u vas. Eto, to sam bio u obavezi da kažem, a čućemo i drugu stranu šta oni kažu na sve ovo.